I sada je dobija Bukari. Evo prilike. Izblokiran ovaj pokušaj Ivanić. Šuta vrlo moguće. Jeste. Evo vidjet ćemo to i iz ovog ugla. Jeste ovo bio start. Ima komunikaciju i pogledat će snimak. Pozivi za VAR sobe od Lazara Lukića i Milan. I da vidimo da li će biti penal za Crvenu zvezdu. Mislim da onaj ugao kamere iza gola je taj kontakt negde još bolje pokazao. Penal. Imaće Crvena zvezda šansu u ranoj fazi utakmice. Aleksandar Pešić brani njegov udarac Milojević. I ovo je veliki impuls za domaćina. Sjajna reakcija kapitena mladosti. Sve je bilo čisto kada se radi i o njegovoj poziciji i gol liniji. Jedna noga ostala je na crti.